Tipovi roditelja na roditeljskom. Dobar dan, Gordana. Evo, pasta iz Nemačke, donao sam vam. Nego samo da vas pitam, ili moguće da onu četvorku iz matematike povećate na peticu? Ne. Onda vam ne treba ni pasta. Iz svih predmeta 5, samo iz matematike 5 minus. Ne, gotovo, telefon mi daješ, a pričat ćemo tek u kući. Strašno, moje dete, užas. Ajde to što vaše dete ništa ne sluša na času, ali vaše dete baca drugu decu kroz prozor. Da, zatim je pokušao i mene da baci kroz prozor, verovali ili ne.